Daj mi malo ubrusa, molim te. Ubrusa malo mi daj. Jeste, da. Idi donesi, molim te. Mokri su mi. Daj mi 3-4 ona. Mnogo sereš, pa ti treba to papir. Ne, nego opet mi treba za tepsiju, ne serem. Volim te jebeno. Volim te, jebeno te volim. Jebeno lašeš. Eto viš čoveku kaže da laže. Volim te bre jebeno. E, hvala sreću. Hvala sreću.